kontakt. Lik, lik. Dva lika, dva lika. Ne vidim ih. I sad ti je puc? Da, da. Negdje su onaj kuće ili iza kuće. E, ovdje je baza. Ovo je šupi. To je njihova 100%. Gdje li se otiš? Imaš li pogled na kuću? E, ih vidiš, vidiš ih u kući? Ne, ne, ja sam iza kuće, ali mislim su u kući pobjegli. Nisam siguran. Ja prilazim kući. Ubio sam jednog. Kuć, kuć, kuć. Ubio sam drugog. Bra. Tačno su nas vidjeli, pacovi.